pod sjajem zvezda ove noći, što moj nosi mir za dragim likom u samoći, čeznu oči bez sna, što reka šumi ove noći, što moj nosi mir u tamne senke ove noći, tomu oči i sni. Dobro večer, dame i gospodo. Dobrodošli u svet gdje se znanje susreće sa zabavom, a inspiracija sa zvezdama. Ja sam Draško Aćimović, a vi ste pod sjajem zvezda. Mesto gdje svaka priča ima svoju svetlost. Kažu da svako od nas ima svoju zvezdu. Neko je tek traži, neko joj ide u susret, a neko već sija. Večeras zajedno otkrivamo dobro kako se stiže do tog sjaja. Dobrodošli u emisiju pod sjajem zvezda. A ovdje su sa mnom Draga Teja Stoševska i Miodrag Sekulić. Ovdje smo u fenomenalnom klubu Hotela Palas u Beogradu. Uživajte u borbi protiv televizijskog šunda uz kvalitetnu pesmu, kvalitetnu priču i sve ono što čini pravu televiziju i pravu emisiju. Daj mi duplu čašu ljubavi, neka se prelije, neka sve poplavi. Sada snažno kuca mi, vreme da popijem, da opet zavolim. Slike sa zida, čak i odeću u vodu. Sve što me na tebe podsjeća, te stvari treba da odu. No želim uvek biti ta koja će da popusti i opet kao nekada da ti srce dam, da ti oprostim. Daj mi duplu čašu ljubavi, neka se prelije, neka sve poplavi. Sada snažno kuca mi, vreme da popijem, da opet zavolim. Daj mi duplu čašu ljubavi, neka se prelije, neka sve poplavi. Sada snažno kuca mi, vreme da popijem, da opet zavolim. Ostavljam suze, taj tvoj poljubac kao lek za bol, sve staro neka mi uzme. No želim uvek biti ta koja će da popusti i opet kao nekada da ti srce dam, da ti oprostim. Daj mi duplu čašu ljubavi, neka se prelije, neka sve poplavi. Sada snažno kuca mi, vreme da popijem, da opet zavolim. Daj mi duplu čašu ljubavi, neka se prelije, neka sve poplavi. Sada snažno kuca mi, vreme da popijem, da opet zavolim.
Meni je drago da u emisiji Pod sjajem zvezda mogu da predstavim pravog prijatelja emisije, mog i prijatelja svog posla, profesije, Aleksandra Saša Gajića. Sale, dobro mi došao. Draško, bolje te našlo. Ja ne znam koliko tvoja emisija već traje. Evo, ovo je moj od 99. Od 99. To znači 35 godina. Tako je. Pa neka ovo budu tvojih prvih 35 godina, pa bar još 35 Daj Bože. Ispuniš, jer tvoju emisiju ja lično vrlo rado gledam i iskreno rečeno, mnogo se o čemu u toj emisiji informiš. Jeste. Tako je. A ja prvo da kažem, prvo je Sale, naš prijatelj po struci je prvo pravnik, tako, diplomirani, a onda urednik raznih novina, pa onda novinar, pa onda publicista, pa onda književnik i sada je trenutno politički analitičar, može tako. Imao sam iskreno rečeno sreću da se bavim i štampanim i elektronskim novinarstvom. I to je nešto što mi je dalo, da tako kažemo, neke temelje da mogu da se bavim danas i književnost. Zaboravio sam, samo sam izostavio da kažem, da je sve vreme bio u politici, tako? Bio si državni sekretar za informisanje. Državni sekretar za informisanje u Ministarstvu kulture i informisanja. Pošto se to u međuvremenu ministarstvo podelilo na Ministarstvo kulture i na Ministarstvo informisanja i telekomunikacije, sa velikim ponosom mogu da kažem da sam poslednji državni sekretar u Ministarstvu kulture i informisanja. Da. Ko je posle bio, Bože sačuvaj. Neću da pominjem imena posle ko je bio, da ja kažem Bože sačuvaj, onda će shvatiti šta znači Bože sačuvaj. Prvo ćemo od pretposlednje knjige da kažemo 3 drame za njeno rame. Ovo je koja po redu knjiga? Ja sam verovatno jedan od retkih srpskih književnika koji je prošle godine, znači 2025. uspeo da iznedrim 2 izdanja. To je 3 drame za njeno rame koju je objavila izdavačka kuća Službeni glasnik i pravila igre. To je moja, da tako kažemo, možda čak po redosledu nekom zadnja knjiga koju je objavljena. Koja po redu? Ali ne i poslednja, jel? Normalno. Pravila igre su u stvari jedan, možda bi se moglo reći, i autobiografski portret mladoga Wertera, ali na srpski način. Beogradske Kaldrme. Tako je, ali srpskog, odnosno beogradskog. Koju je objavio Multimedia Records, to je diskografska kuća koja se bavi i izdavaštvom i veoma sam srećan da su upravo oni to objavili. Ili na naslovnoj strani toga ima sumak. To je najbolja pevačica koju sam ja ikada u životu čuo, nije više među nama, ali taj glas Inka, taj glas, to je nešto što se ne zaboravlja, a pratila me je, u mladosti, ne samo njena pesma, već i taj njen izgled koji je bio fenomenalan. Da, sjajna je bila. Ona je baš onako, nije klasična južnoamerikanka, već onako jedna gospođa Inka koja zaista zaslužila je moju pažnju i ja sam odlučio da je stavim na naslovnu stranu knjige Pravila igre. Ona je rame uz rame sa jednom Whitney Houston, ja mislim. To se retko rađa tako. 3 drame za njeno rame sam jako ponosan jer sam u životu kao novinar pisao i dramske tekstove. Pisao sam ih tu i tamo onako i stavljao negde na stranu. U jednom trenutku sam shvatio da bih mogao da napravim izbor, da uzem neke 3 dramska teksta i da ih uobličim u knjigu.
Ova prva drama je istorijska. U pitanju su vožd Karađorđe i knjaz Miloš Obrenović, koji se poslednji put vide i sreću u svetilištu pred izlazak pred Boga. Šta oni imaju jedan drugom da kažu? To je. Sačuvaj. Jako puno. Dve najznačajnije srpske ličnosti u istoriji srpske istorije. Dugo sam pisao tu dramu. Imao veliki broj konsultanata, pre svega Ivanu Vujić, dramaturga, i Miju Ilića, takođe jednog velikog dramaturga. Mija mi je ostao u sećanju kad je rekao, pročito i rekao, drama ti je dobra, dijalozi su dobri, ali bre, kakva ti je to drama bez ženskog lika? Ja sam naravno seo i onda je tu uobličeno, stavljen je jedno poglavlje sa knjeginjom Ljubicom, Miloševom suprugom, koja je opet jedna specifična istorijska ličnost. Što se tiče Ivane Vujić, ona mi je dala primetbu da se oni međusobno mnogo prepiru, mnogo svađaju. Ništa jedan drugog ne razumeju jer su zapenili od svađe ko je koga izdao i tome slično u istoriji. A ona mi je rekla, znaš šta, bilo bi lepo da ubaciš jedan lik koji bi na neki način pravio balans između njih dvoje. Ja ti predlažem da to bude Joakim Vujić, otac srpskog pozorišta, kome je Miloš podigao prvo srpsko pozorište u Kragujevcu, koje i nosi ime Joakima Vujića, i tako je to nastala ta jedna, po meni, izvanredna drama. Odlično. Ova druga drama, Porota, je u stvari iznedrena 80. godina kada sam pratio Crnu hroniku u Politici Ekspres i zanimljiva je. U najmanju ruku je zanimljiva, a treća Mileusnici nekako na podsjećanje na najbolji siktom televizije Beograd, Pozorište u kući. Da, to je. Novaka Novak. Da, to je do dana danas neprevaziđeno. Dan danas ja to popodne nekada crno-belo gledam i mislim da je fantastično. Da. To su serije koje se ne zaboravljaju. Strašno, ja kažem. Ali Vuk Karadžić, pa onda... Moja supruga Tanja, koja je moj redaktor i na nečiji način, jel da, i lektor, smatra da su pravila igre, ovo je moje su inače 6. i 7. knjige koju objavljujem, smatra da su pravila igre najbolje nešto što sam ja do sada napisao. Dobro. Opisao sam kraj 60. i 70. kad je Beograd dobio prvu diskoteku kod Laze Šećera, kada je započeo fest, kada je započeo Bitev, sećam se kad je La Mama došla u Beograd, to je bilo... Kad je osnovan prvi Beogradski džez festival i konačno, to je grad Beograd koji je drugi u svetu posle Amerike imao musical Kosa u kome sam ja igrao. Pogledajte, 5 stvari. Na tih 5 stvari moje je mišljenje da je tada Beograd počeo da stasava u evropsku metropolu. Da, evropska, pa da. Pa posle i u svetsku, donekle. I igrao sam. Šta se sve? Ja isto sam igrao u Kosi, bio sam najmlađi član. Imao sam tu negde između 15 i 16 godina. Imao sam kosu do pola leđa. Nisu me primili kad sam imao 15 godina, tad sam bio drugi razred gimnazije. Rekli su, ajde sačekaj da napuniš 18, pa onda da dođeš. A ja sam žudeo da igram u Kosi, te sam godinu dana kasnije od početka Kose se pridružio tome, slagavši da sam već pred 18. godinom, i tako sam ušao u Kosu i tih 4 ili 5 godina koliko je ona trajala, to je bilo moje najbezbrižnije vreme. Pa normalno. Najbezbrižnije vreme. Prvo, radio sam, uživao sam i od, što je vrlo važno, od honorara koji nije bio malo. Jer Mira Trajlović kao upravnica ateljeja 212 gde se igrala Kosa i koja je režirala zajedno sa Zoranom Ratkovićem, nije štedela na novcu.
davala je koliko je trebalo. Ja znam da sam od prvog honorara, koji je bio basnoslovan, kupio Brooks čizmice i kaiš sa velikim pečatom ovde napred. A to je bilo Draško, da ti kažem, bio sam glavni u gradu. Da, normalno. A to je jedno vreme... I to vreme, i kosa, sve je to upisano u pravila igre sa jednim autorsko-kreativnom osvrtom, ne samo na to vreme, nego na jednu veliku ljubav adolescenta koji je upoznao pa jedno 15 godina mlađu ženu i sa koji se zaljubio, ali, tu dolazimo do onoga ljubavni jadi mladoga Wertera, velikog Goethea, a ovo su ljubavni radi jednog adolescenta, Beograđanina, koji je, tu svoju ljubav pretočio u knjigu. Da, tako je. Odmah sad ovde te čekao, to je jedan poklon moj od Jugotona. Naročito bih istakao ovu Usniju Redžepovu CD. Zašto? Zbog toga što je ona jedna od ličnosti koju sam uzeo u svojoj knjizi Nazdravimo prijateljima, za koju si inače ti imao na moje veliko zadovoljstvo da budeš recenzent i predstavnik i da predstaviš tu knjigu. Usnija Redžepova je fenomenalna pevačica. Da, ljudi ne znaju i danas neće niko da kaže koliko ona godina igrala Koštanu u Narodnom pozorištu. Jeste, ona je Koštanu igrala i tada je reditelj Mata Milošević je prišao posle treće predstave i rekao: bre, Usnija, pa bre, kao da te gledao kad je pisao taj lik. Ona bila Koštana, a Mitke je bio Ljuba Tadić, a svirao, pratio je Boki Milošević. Eto. Evo, isto ovo, ja mislim da voliš ovu grupu. Kolonija, da, jedna jako zanimljiva muzička grupa sa ovih prostora, za koju lično mislim da je zaslužila bolji tretman nego bilo šta. Zemlja gruva, kako da ne znam. To je grupa koja je 80. godina u toj nekoj eri novog talasa se pojavila i dan danas rade i dan danas su jedna od boljih grupa koje ja najviše volim. A što se tiče ovoga... Dupli album. Ovo je braća Bajić. 10 pesama, zamislite. Pazite da vam kažem, braća Bajić su bili sinonim za složnu braću. Toma je umrao, tako Andrija je ostao i mogu vam reći da su njihove pesme za dušu. Da. Za dušu. Zapravo, to je bila prava, folk ili izvorna muzika, kako je god stavimo, narodna muzika. Ovo danas da se snima, to nema veze. Ne bi o ovome danas. Bolje da ne pričam. Evo recimo, ja mislim da ovde je jedna od najlepših pesama, Živote moji, to je, ja mislim, evergreen, najboljih svih vremena. Ona je uz pomoć svog supruga Šeleta, Šešića, fenomenalnog harmonikaša. On je bio, neće verovati, u osnovnoj školi je bio predavao u 7. i 8. muzičku. On je inače bio muzički urednik u Radio Beogradu i ona je uz njega i njegov ansambl napravila zaista jednu veliku karijeru. Kao fantazija. I prerano je otišla, ali sad nećemo o tome sve. Lepo ovde imaš izbor CD-ova, zaista. Ima šta da se sluša, a gledajući i ove naslovne CD-ova, ima šta i da se vidi. To je za tebe poklon. Jedan. Ne, sve 4. Sve 4? Hvala ti. Hvala ti, Draško, ovo je zaista iznenađenje za mene. I ti si probirljiv koji ja. Ja ti naravno poklanjam svoje knjige, tako da smo razmenili neka dobra i drago mi je da sam u tvojoj emisiji ponovo, jer mislim da jednu godinu ili dve možda nisam bio. Boga mi tako. Tako nešto. Ali ja sad imam šta da slušam,
a ti imaš šta da čitaš. Posljednji smo bili i uvek me to, kad pomislim, smo bili kod našeg prijatelja Đere koji je umro, nažalost. Ne čovjek koji je jedan od ljudi, kome je toliko ljudi bilo na saranu, to je i na 40 dana koje nema kome nije pomogao u životu. Gledam, nažalost, pogledam onu politiku, pa mi je žalostno da stoji prazna onako. Slušaj, ja sam ti poželeo da tradaš bar još 35, ovo su prvi 35, prema tome imaš vremena. Tačno, do 105 pa opet. Sale, da si mi živi zdrav. I ti meni, Draško, pozdravi sve kući. i da zaista ova emisija je jedinstvena i ja je sa velikim oduševljenjem iščekujem ovu emisiju kao što sam iščekivao i one prethodne. Sad mi ostaje da gostuješ u mojoj živoj emisiji Sve zabave na Kopernikus, koja ide ponedjeljkom od 8 do 10. Obećavam da ću doći. Od 8 do 10 i do uveče. Tako, to je uživo. Pa nek se jave ljudi i tako i da pitaju. Divno, divno. Emisija Pod sjajem zvezda, uživajte. Govori se da me varaš i da ćeš me ostaviti, a znaš dobro da sam bolan i da neću ozdraviti. A znaš dobro da sam bolan i da neću ozdraviti. Znam da više prava nema na te tvoje oči crne. Slaži makar da me voliš, ne daj da mi duša trne. Slaži makar da me voliš, ne daj da mi duša trne. Ćeš opet ići u kolo, dolazit će polivači, pivaćete... Za vašu porodicu, vaše sve prijatelje, poslovne partnere i vas, dobro raspoloženje, uživanje u ekskluzivnom hotelu Palace. Nostalgija, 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 to je bol i češnja srca mog. Nostalgija, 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 to je bol i češnja srca mog. Nostalgija, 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 to je bol i češnja srca mog. Ako želite lep provod, dobru zabavu, kvalitetne specijalitete i širok asortiman najkvalitetnijih pića, dođite u restoran Mreža 011 u romantičnom zelenilu Banjice, Beranska 2. Telefon 062 186 8541. Ko jednom dođe, uvek se rado vraća. Ugostiteljskim masovima porodice Rajović.
Ekskluzivne i najnovije vesti iz minuta u minut. Proverite zašto na milioni ljudi veruju. Dobrodošli na alo.rs. Foto Luka. Izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke. Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011 266 3322. Napuni čaše, djevoj povije pa, da se junaci napiju. Život pretočen u pjesmu. Dvostruko CD izdanje najlepših srpskih i crnogorskih pesama u izvođenju našeg legendarnog pevača Nikole Karovića. PGP RTS u prodaji. Multimedia Music i Jugoton vas pozivaju da posetite naše radnje. Tržni centar Ušće, knjižara Vulkan i Jugoton u Nušićevoj 27. Najveći i najbolji izbor strane i domaće muzike. Veliki broj igara svih formata kao i domaćih i inostranih filmova po najboljim cenama. Multimedia Music i Jugoton. Dobrodošli u Blue Lab laboratoriju, smeštenu na Banjici, u tržnom centru Paunova 24. Naš tim stručnjaka koristi najnoviju tehnologiju da vam pruži tačne i brze rezultate. Vaše zdravlje je naš prioritet. U našoj laboratoriji nudimo širok spektar analiza, uključujući krvne pretrage, biohemijske i hematološke analize, testove hormona i vitamina, genetske i mikrobiološke analize, kao i specijalizovane testove na intoleranciju za hranu, markere bolesti srca i mnoge druge. Također nudimo preventivne pakete koji obuhvataju ključne aspekte vašeg zdravlja. Naša misija je da budemo vaš pouzdani partner u očuvanju zdravlja. Cilj nam je da svaki pacijent koji dođe u Blue Lab oseti sigurnost, poverenje i vrhunsku uslugu. Vizija nam je da postanemo vodeća laboratorija u regionu, prepoznata po posvećenosti, kvalitetu i preciznosti. Posetite nas u tržnom centru Banjica, Paunova 24 i uverite se u našu stručnost. Vaše zdravlje je vaše bogatstvo. Hvala vam na poverenju. Blue Lab, najuspešnija laboratorija u Beogradu, tržni centar Banjica. Dođite ovde i pronađite sve što vam je potrebno. U emisiji Podcijenjena zvezda agencija Beli Anđeo, to je s nama Sonja. Sonja, dobro mi došli. Evo šta u ovako magično bilje. Šta kaže jedna Milesa iz Sarajeva. Slušajte njenu ispovest. Godina sam se obraćala mnogim lekarima da pomognu mojoj kćerki. Imala je medicinski neobjašnjive tegobe, nesanicu, glavobolje, strahove, bolove u leđima koji nisu popuštali ni od kakve terapije. Od kada kontaktiramo sa Sonjom, stanje moje ćerke je znatno bolje. Više nije depresivna. Reumatski bolovi su nestali, kao i strahovi. Od prvog telefonskog razgovora sa Sonjom osjetila sam da je ona dar Božiji i zahvalna sam joj što je spasla moje dete. Uz nas su uvek njene osveštane ikonice koje prenose energiju koje je Sonji podarila Sveta Petka. Tako kaže Milesa iz Sarajeva i magično bilje, stalni saradnik magično bilje, tako? Jeste. A vi se, ne znam se, Sonja, vi pošto imate registrovanu agenciju, priključili ste se borbi protiv nadrilekarstva u Srbiji? Da. Šta mislite uopšte? Ja mislim da je to već... Pa eto, ja zato i želim da kažem narodu da mene ne smatraju kao nadrilekara. Znači ja pomažem duhovno, radim sa ikonama, sa svecima, u sebi imam moć, to sam i u prošloj emisiji rekla, tako da pomažem i putem telefona. Razgovor ne naplaćujem ništa. Znači, pozovu me, čuju mi glas, oni već moraju osjetiti olakšanje i putem telefona na daljinu. Da. Ako im je lakše, ako osjete olakšanje, ikonice su tu koje pomažu i štite, to mogu poručiti, jer one su produžetak moje pozitivne energije. Tako da, hvala Gospodu Bogu što mi je dao moć i energiju da mogu pomoći narodu koji su u nevoljama
i mogu da me pozovu kad god žele, da osete malo energiju ako im je teško, ako ih nešto boli, kičma, unutrašnje tegobe ako imaju, ja ću to osetiti putem moga organizma i normalno daću im savjet kako i šta treba da rade. Sve radim sa molitvama i sa svecima. Znači sve se radi ono što je sa Božje strane. Dobro, Sonja, ali ovdje Sonja ne voli mnogo govori o sebi. Jeste, ja volim to drugi da kažem. Magično bilje list. I evo kaže, Jadranka i Dragan iz Sirike u Švajcarskoj mislili su da usvoje dete i oni posle 10 godina braka i lečenja steriliteta nisu mogli da imaju dece. Tada je u njihov život ušla Sonja, usrećila ih, kao i desetine parova slične njima, srećna majka Jadranka priča. Već posle 2 minuta razgovora osjetila sam vrelinu u mom malom stomaku i jako strujanje kroz karlicu. Rekla je da odlično reagujem na njenu energiju i da dalje pokušam sa ikonicama da budu uvek uz mene, jer su Božje i svete. Naručila sam ih, držala u mojoj blizini. Ostala sam u drugom stanju i rodila nedavno ćerkicu. Jeste, mnogi njih su davali izjave tu da, koje su, što kaže, dece se rađala i čak su i moja imena mnogi dali, ali ja kažem, ja želim da to prvo oni osete. Ima, na primjer, neko ko ne oseti energiju. Ako ne oseti energiju, ja kažem, onda znači organizam ne prihvata moju moć i energiju, ne moraju poručiti ikonice. A onaj ko oseti energiju, znači da prihvata organizam ono što ja u sebi imam i znači da pomaže. Tako da mi je veoma drago kad čujem i kad daju izjave, kad se javljaju da sam pomogla, čak i deca kad se rađaju, meni je to najveće bogatstvo. Hvala Sonja, agencija Beli Anđeo s nama, emisija Pod sjajem zvezda, puno pozitivne energije, uvek s nama. Meni je drago da mogu da predstavim jednu, možda, ako ne najbolja, ona trenutno najuspešnija mlada pevačica pravog onog pop folka, kakvog nemamo, a kakav nam fali. I da ne kažem, vidite samo ko bi srađe ova lepotica ovde, ja Stočarska. Te dobro mi došli. Dobro večer, dobar dan i bolje vas našla. Meni je drago da smo, ti si, koliko vidim, u top formi. Uvek trudim se da budem, da me svuda ima, da svuda stignem, puno radim, ali stignem uvek da ispuštujem ljude koji su mi dragi i bitni. Tako da, eto. Eto me tu kod vas. Pa tako. Pošto ovde vrlo malo ima ovako mladih, talentovanih pevačica, dobrih, kvalitetnih. Ti si jedna od tih, hvala Bogu, hvala lepo, koja istovremeno, ja mislim da bi ti mogli da pevaš i čist pop. I pop, i folk, i komercijalnu muziku, i rock, boga mi. Ja sam nekada pevala i etno muziku, ja sam zapravo, moji prvi početci su bili u pevanju, dobro, kao dete sam još učestvovala na raznim festivalima, kao što je Raspevano proleće, bila sam solista, to je dečiji festival, a kasnije sam kroz folklor, pošto sam igrala i folklor, onda sam bila u pevačkoj grupi, gde se pevala etno muzika, gde smo sve te pesme koje Danica Crnogorčević sada peva, u stvari ja ih znam od tada, još mnogo ranije, ali su se te pesme komercijalizovale, da kažem, tek kad je ona počela da ih predstavlja publici i možda, ajde, ranije pre nje je Cakana neke pesme predstavila publici. Ali, kažem, eto, ja znam za te pesme mnogo pre nego šira publika i sama sam ih pevala kao Koliko si do sad snimila? devojka. Svojih pesama imam 3. Gotova mi je 4. pesma. Ja moram sad, evo da najavim ovako kod vas premijerno moju 4. pesmu koja se zove Fatalna. Da. Je to autobiografska? Fatalna. Nije autobiografska, ali jeste biografska. Zapravo, dečko koji je autor te pesme me je upoznao sasvim slučajno na jednom veselju gde sam ja pevala. Konkretno bio u pitanju rođendan i on je došao do mene i rekao mi, ja imam pesmu za tebe, to si ti. Jel bi ti voljela da čuješ tu pesmu? Ja sam ga onako malo skeptično pogledala i rekla, pa mogu da poslušam, ali ne mogu ništa da ti obećam da ću je uzeti. Međutim, kada sam poslušala tekst i muziku, dopalo mi se i bio je u pravu, to jesam ja, mene opisuje ta pesma totalno, pominje se i moje ime i
Plavuša, ajde sad da ne govorim tu da ne odam previše, ali u suštini ja sam snimila tu pesmu, ona je gotova, ostalo je još spot, da završimo i eto, nadam se premjerno da će biti kod vas i emitovano. Znači već je snimjela. Da, snimljena je pesma, gotova je, imam je, da kažem, kao u audio fajlu, ali ja ne bih da izbacujem javno pre nego što se uradi neki lep spot, jer se još uvijek probijem, da kažem, pa bilo bi lepo da me ljudi da spoje zvuk sa slikom, a ne samo da ide zvuk. Eto. Pa dobro, super. To mi je plan, da. Onda je odlično, to ćemo znači u nekom od sljedećih... Skorije vreme Da. Da bude gotova. Biće. Do sada ove 3, evo, stare pesme, već posljednju sam snimila pre 2 godine. Sada već ima skoro 1,5 godinu, to je Čaša ljubavi. 24. sam je snimila. Eto, sad ide Fatalna, pa imam još neke pesme koje sam, da kažem, rezervisala, koje su isto u planu. Jedna lepa balada i jedna malo drugačija od onoga što su ljudi od mene navikli da čuju. Malo orijental, malo, bit će tu vrlo zanimljivih ritmova i tonova. Tako da imam ja u planu svašta. A onda šta ćemo čujemo za sad? Danas ćemo čuti ono što imamo do sad. A to je, možemo Čašu ljubavi, možemo Umri muški, možemo, nema šanse, šta god želite. Dobro, onda ćemo čuti, a sad čekajte, samo te pitam još nešto ovako. Pitajte slobodno. Da li se tebi dopada ovo što imaju tako neke pevačice, recimo, koje pevaju i bolje igraju nego što pevaju? Otkud to? Ja, Draško, šta bih vam rekla? Ja pitam klince, neke ove generacije baš pitam ako je li 10.000 pevačica, ona Teja, moja imenjakinja, da. Ali ja ne znam nijednu njenu pesmu. Pa, da kažem, neka vremena, ajde, su se promenila. Ja mislim da sada publika manje ceni pravi zvuk, pravu pesmu i umetnost, a ide više na te neke lake note, lake tonove, a više za gledanje, ali ja mislim da to nije dugotrajno i da to je jako brzo prolazno i da to ne može prosto dugo ni da traje, da to nije kvalitet i ne može to da opstane kao što je nekada Brena, kao što je nekada, ne znam, da ne pominjem, ali neki koji traju stvarno mnogo godina, gde se nekada se radilo na kvalitetu, a sada to vrckanje, đuskanje. Mislim, ja sam balerina, evo da kažem, ja sam balerina. Ja isto mogu da idem i na vrckanje i na igranje, ali ja to ne želim. Po meni je na prvom mestu treba da bude pesma, glas, naravno dobar izgled, harizma. Đuskanje je tu kao neka 5. stavka, po meni 6. Totalno nebitno za, ajde da kažem, bar ne bi trebalo da bude toliko bitno kao što je danas bitno. Pitali smo jednu devojku koja trenutno je 4. godina pravnog fakulteta i kaže, bila je na koncertu Teje, Tašu, ja pitam, koja ti se najviše pesme dopada? Kaže, ona igra super. Pa da, pa to je to, oni nju gledaju, oni nju ne slušaju i to je to. Znači, ja pre svega muziku doživljam drugačije jer sam i sama dete koja je odrastala uz... 62. napravila karijeru, a na gledanju Marilyn Monroe. Nije ti znala da glumi, nije da igra, ali je bila prva starleta, da kažemo. Prva, pa jeste. Ona je stvarno bila ceo svet. Da. I prvi Playboya, jedan osnivač, Hugh Hefner je dobio, tad se moglo da uzima u Americi, dobiješ novac u firme, kažeš ja bi osnovo Tonje, osnovo Liz, kaže Playboy bi osnovo sve i tek kad je on je našao, video je, čuo je za nju i onda je napravio čuvenu fotografiju crveno, koja je ceo svet je poblisaveo i to je bio prvi broj Playboya i od tada je Playboy, ali je donelo mu ne ostali sadržaj, ali njena slika, to je fantazija, ona je i stvarno izgledala fenomenalno, ali to je ono starleta prvo. Pa ona je bila, da, što ja kažem, među prvim starletama i to je okej, ajde, za to vreme ona bila, šokirala javnost i ostala upamćena. A danas su hitovi kako
Alko tekstovi i to, tako. Tekstovi, gdje se pominje, da ne spominjemo te Katastrofa, nedozvoljene supstance i alkohol i to nećemo, tako nećemo. dalje, promiskuitet. Mislim, to- Ja ne volim takve Strašno. pesme, ja odbijam, puno dobijam demo Mogu verzija zamisliti. pesama sa raznim tekstovima, ja to odbijam iskreno. Mogu zamisliti šta ti sve nude. Nude mi vrlo često pesme koje misle da su za mene, ali zapravo to su ljudi koji mene ne poznaju i onda ja odbijam takve pesme, ali desi se i da budu vrlo kvalitetne. To se ne Ima poznaje. kvalitetnih pesama, ne mogu da kažem i danas, ali su u moru ovoga svega nekako zapostavljene. Evo ja ne znam, mene su u VMA na bolnici pitali, to pošto razumeju neki lekari vrhunski, kaže kako ta Prijović, šta ona peva? Znate neku pesmu da nam kažete? Pitali me, ja ako nemam pojma. Niste u toku, da, to je Ne to. znam uopšte, nijedan hit, ja znam ko je pre mogao da napuni Dom sindikata, i mora svi koji su tu da znaju, ja ne znam ko je ta publika, ja nemam ništa protiv nje, čak mi se dopada što je to, uspela je to, a niti je išla, niti je starleta nikakva, nego stvarno zna da peva, ne može kažeš... Dobro, Prijovićka zna, ona je od ovih novih, da. Pristojna. Pristojna i lepo peva. Ali ništa ne znam uopšte kako to. Pa dobro, ona je projekat. Mislim da je to jasno i da je to neko stoji za nje ko nju projektuje da bude to što jeste, ali ona ima kvalitet za razliku od nekih drugih kojih ima mnogo, a koji nemaju kvaliteta, neko ih gura, da kažem. Koji su... Tako da da. Da, nećemo da pominjemo imena, ima i koliko hoće. Ali to mi stvarno ne znam da toliko te arena 1, 2, 3, kako to? Pa eto, čim a nema ima nijedan, toliko, nisam znači primetio, da ljudi... nijednog, u onoj publici kaže, ne može da vidiš nikog otprilike od 30 godina, teško. Sve? Mlađi, jel? Klinci. Ili, pa dobro, to muzika, sad ne govorim za nju, neki, mislim. ali muziku koju slušaju klinci, tako da se izrazim mlađi od 30 godina, kažu da je prolazna. To je vjerovatno. Ovo što sluša starija publika preko 30 godina kažu da je ono pravo, ispod 30, da ne kažem ispod 20, to tek. To što mlađa publika, to kratkotrajnija pesma. Tako da, eto, ja se trudim da negde, kada biram svoje pesme, da ih izaberem i po svom ukusu i po svom senzibilitetu. Ne mogu da pevam nešto što ne osjećam i nešto što nisam ja, ali opet se trudim i da to bude nešto što će ostati iza mene jednog dana i što će se možda, eto, daj Bože, slušati. Dobro. Eto. Pa sigurno. A evo ti ovako, ovo je za tebe. Hvala lepo, hvala. Usniju Redžepovu jako volim. Kolonija i se pokloni od mene i od Jugotona. Hvala, divno. Hvala vama i hvala Jugotonu. Zemlju gruva isto jako volim. Da, ovo je dupli album Braće Bajić, 50 pesama. Braća Bajić, stvarno, ja moram da kažem, ovo pre svega jedno veliko poštovanje za njih, zato što su oni stvarno legende. Najbolji naš duet svih. Nema šta. Ja ne znam da li ima jako poznate pesme, da. Hvala, najlepša, ovo je blago. Da, tako je. Ovo je blago. Bajić je za mene srpski Simon i Garfunkel. Svakako. Fenomenalni najbolji. Hvala. Ne mogu biti Džizzy, ima ih mnogo, 3-4, ali Simon i Garfunkel to. Prvi Bridge Over Troubled Water je pesma koja je pop pesma koju su prva snimila Filharmonija. Znači, sa pop su otišli koliko je to kvalitetno. Da. Pa posle Beatles i to. Ali eto, ovo je... Ne, hvala stvarno, ovo je blago što sam dobila. Hvala najlepše. Eto, pa to je ono za uživanje. Da, za slušanje u kolima. Pre nego da mi se ne prehladi, jako je ovo klub sjajnih palasa, da čujemo ovako i da se vi izagrejete i da uživate uz pesme. Hvala lepo. Ona nije samo da igra. Ona sve što treba. I pevam. Sve što treba. Šta god da treba. Samo napred. Hvala, Draško, na pozivu. Otkad te nema, ja samo lutam, a ti se provodiš. Ti si mi dao to malo žara, pa me prebariš. Sad ti je žao, želiš me jako i kažeš teško je. Ma umri muški, meni bez sebe sada lako je. Al sjeti se da sam rekla, ja za uvek volim te. Ja sam pravu ljubav tela, u život svoj se uvek lela i zato voli me.
gledaš, nikakve razloge mi ne daš, da ti sve oprostim. A tebi ni to nije važno, jer uvek voleo si lažno i toga dosta je. Samo vatra dimi zavet, ništa ti ne pada na pamet, a to je sve što nam je ostalo za uvek. Nema tu leka, kad ljubav fali, ta priča ne pali. Nemoj mi reći da ti fali kad te preboli. Sada sam mnogo, veruj mi, jača nego ikada. I baš me briga što sada patiš kao nikada. Al sjeti se da sam rekla, ja za uvek volim te. Ja sam pravu ljubav tela, u život svoj se uvek lela i zato voli me. I samo ćutiš dok me gledaš, nikakve razloge mi ne daš, da ti sve oprostim. A tebi ni to nije važno, jer uvek voleo si lažno i toga dosta je. Samo vatra dimi zavet, ništa ti ne pada na pamet, a to je sve što nam je ostalo za uvek. Ja sam pravu ljubav htela, u život svoj se uvek lela i zato voli me. Ti samo ćutiš dok me gledaš, nikakve razloge mi ne daš, da ti sve oprostim. A tebi ni to nije važno, jer uvek voleo si lažno i toga dosta je. Samo vatra dimi zavet, ništa ti ne pada na pamet, a to je sve što nam je ostalo za uvek. Sad će čuti jedna 2 mega hita Riblje čorbe i moju dragu gošću koju svi volite, znate, poštujete i podržavate. Evo priznajem, nije mi lako, a nije slavno plakati javno. Ti me ostavljaš tek onako, al nema plača ispod pokrivača. Od tebe bolestan, bezuspešno lečen, ne, suze moje ne postoje. Malo sam zbunjen i krajem 70-ih 20. veka bilo je u meni.
Meni je drago što mogu da razgovaram i da vam predstavim jednu sjajnu osobu koja toliko ima nagrada, samo ćemo neke postaviti ovako. Prvo stvaralac sa puno nagrada i visoki tiraž, evo, knjige, dnevnik srpske domaćice, ono sve što znaš o meni, tvoj sam, pa evo ga, traži me, i Glad, objavljene su u Italiji, Francuskoj, Austriji, Češkoj, Sloveniji i Hrvatskoj. Jedna priča iz zbirke Baba, nemoj da me pitaš, uvrštena je u antologiju pripovedaka srpskih književnica koju je sačinio Rajko Lukač. U antologiji savremene srpske monodrame uvrštena je Verica među šljivama, koju je sjajno igrala Svetlana Ceca Bojković i za koju je dobila na festivalu monodrame u Zemunu Zlatno koleno. Zlatno koleno je dobila i Suzana Petričević za Bobićkinu smehotresnu monodramu Poslednja šansa, a sa ovom monodramom Suzana je 2010. godine dobila nagradu i na festivalu monodrame u Sarajevu. Za predstavu Pozovi M radi užitaka, a dobila je prvu nagradu na Nušićim danima u Smederevu. Potom roman Suze su ok, ima 6 izdanja, a predstava je mega hit i dalje. A ovako, kao što znate, sve knjige Mire, koje su srpski izdavači u pitanju, ona je sama ilustrovala, normalno, zato što ima do sada 4 samostalne izložbe. Jer tako ili ima više? Tako je, dobar dan. Sam pogrešio nešto. Dobro mi došla. Nisi, hvala najlepše i bolje vas našla sve i lepo je ovde u ovom divnom restoranu s ovim divnim ribicama. Da kažemo koji je restoran? Da, stvarno, to je tu stalno. Znači, jako lepo i hvala najlepše. Mira, ovo je mnogo lepo slike. Je li ovo sve slike, ovo što su ovdje, jer su i na platnu? Da. Znači, spremno je iza i sve moje slike, sve moje knjige, dakle, na koricama imaju moje slike, pošto ja i slikam. I eto, to je jedna velika slika sa izložbe od pre godinu i po dana, ali ona se već nalazi u nečijoj kući. A po mom, to sam rekao u ovoj emisiji pred Novo godine, da je najbolja, za mene tvoja izjava godine, da na svakom na svom trgu dočekuje najbolje što ima Hrvati Gotovinu, a mi Novaka Đoković. Pa jeste, to je zaista jedna velika istina. Inspirisana sam bila kada sam videla na televiziji kako je Zagreb dočekao Gotovinu u Frenezi i kako je neko od njih rekao svi smo mi anti-Gotovina. Ja mislim da apsolutno, evo sad su oslobodili generala Perišića, niko nije išao da ga dočekuje u Srbiji i to se meni dopada kod našeg naroda. A to je najgore, sami smo ga poslali. A i sami smo ga poslali. Mislim da je to divna osobina naša, radije ćemo da dočekujemo genijalne sportiste i prvake sveta u nečemu, nego ljude oko čijih sudbina nismo sigurni. Tako je. Meni je bio gost Stanislav Ivančanin i on mi je rekao jednu strašnu, jer sam se naježio kad mi je rekao da za 10 godina njega niko nije iz Jugoslovenske narodne armije ili iz vojske posetio u Haru, niti je pitao za njega. To je sad jedna loša priča o Srbiji. Mislim, ali ajde da se zadržimo na ovim boljim pričama. Bolja priča ovako? Bolja priča je da mi imamo, uprkos ovim užasima koji nas spopadaju odasvud svakog dana, u političkom smislu mi ipak imamo razloga da se radujemo i da slavimo. To je i Novak Đoković, to su naši drugi sportisti, naravno, i ova mala devojka Mandić, Milica Mandić i tako dalje, ali evo juče i naši mladi fizičari su otkrili nešto za što kažu da je otkriće veće, odnosno u rangu sa Newtonovim otkrili su način na koji se kreću planete. To su tolike usitno u novinama. Tako da, eto, ja mislim da ako ništa, ja ću uvijek da podržim, to je meni fenomenalno. Ali ono, isto tako, mnogi se smeju, eno ga je okačeno, izjava kaže kad vidiš ovo što, sad je trend, ogromna usta, žene kao da imaju, nemaju samo jednu, kao prava vagina, znači to su sve žene sa 2 vagine. Pa mislim simbolički to tako izgleda. Toliko liči da... Da, ja sam naravno, nemam ništa protiv da svako radi sa sobom što želi, ali mislim jedan nedostatak mere, zapravo mediji su uterali mnoge stotine hiljade žena diljem zapadne civilizacije
da od sebe, dakle, simbolički prave Frankenštajne, pošto nikada nije dovoljno. A mislim, to je jedna ovako drevna, mitski pokušaj ljudskog roda da nekako osvoji ideju besmrtnosti. Pa se, i mislim, čežnja za večnu mladosti je čežnja koja je ovako veoma tipična za zapadnu civilizaciju. Sad će neko sa strane neka tako malo ružnik koja je ružno kaže, polako ona da priča kad je zgodna. Jer nikad nešto menjala na sebi. Pa ne bih, ne, ništa ne bih menjala, mislim, mogu jedino da se negujem i da sa radošću prihvatam vreme koje dolazi. A kaže u Bibliji divna stvar, ne brigeši za sutra, jer sutra ima svoje brige, živi danas. Tako da negde to je moja maksima i mislim da je najbolji facelifting i najbolje što čovjek može da uradi za sebe, fizički, ali i psihički je osmeh. Osmeh, to je najbolji facelifting i nema ničeg važnijeg. Sad pisući kolumnu u Večnim novostima u kojem se bavi onom čudnom susretu voditeljka, inače striptizete sa Ivicom Berčem, našim premijerom, ti si rekla jednu lepu stvar koju se ja potpuno slažem sa tom za emisije, a tako karaktera na televiziji, kako si rekla, da su emisije ovako, skrivena kamera u trenutak istine, bolesna priroda zabave na TV-u. Da, ali to nije naš izum. To je nešto što je imanentno za celu zapadnu civilizaciju. Znači, reality show programi, što gore, to bolje. Mislim, ali cijela ideja Velikog brata je da nam do te mere zaokupi pažnju, da mi nemamo vremena uopšte da razmišljamo ni sekund o tome kako živimo, kuda idemo, šta želimo. I zapravo, to je jedan pokušaj da se ljudski rod otkloni od duhovnog, od vertikale i da se usredsredi na materijalno i mislim, također se promoviše jedna užasno opasna i duboko antihrišćanska ili da kažemo, ne samo antihrišćanska, nego šeitanska, odnosno satanistička ideja da je, mislim, sve je nebitno, sve se može pokriti, popraviti ili izbrisati ako imate novac. Prema tome, to je ključni razlog zašto su sve vrednosti pale i zašto danas nekada su roditelji svojim ćerkama za diplomu skupljali pare da im kupe jugića, a danas kažu roditelji ćerkama ne moraš što diplomiraš, skupljamo pare da ti napravimo nove grudi, jer ćeš bolje da se udaš. I to je jedno strašno nazadovanje, ne samo vrednostno, društveno sve. Znači sve što je postignuto u 20. veku, u smislu civilizacijskih tekovina, sada je uništeno. Jer, mislim, ako je potpuno sve jedno u Americi, na primjer, da li si Meryl Streep ili Jana Jameson, ako obe zaradite $50 miliona godišnje, i ako je sve jedno, da li si vrhunska karakterna glumica ili porno glumica, onda nemamo o čemu da pričamo, mislim. I to se onda naravno prenosi na sve druge oblasti života, znači potpuno je nebitno ako si predsjednik Svetske banke pa si silovo nekog, malo ćete kao tamo propitati 2 minuta, pošto pare sve brišu, on je i dalje ugledan čovek za kojim luduju žene zato što ima pare. Mislim, to su paradoksi, zamislite kad smo mi rasli da je neko ko je silovo, pa taj ne bi mogao da prođe ulicom, a kamoli da bude zvezda. Ili ne znam, ova Rijana koja je tučao je frajer, pa onda ona ga voli i dalje, on vidim pre neki dan na slikama, mislim, to je dno života. Lepo, Stojnici kažu dno dna, mnogo lepa izreka. Ali cijela industrija zabave, cijela ta, da kažem, mainstream kultura koja nam se promoviše putem medija elektronskih, zapravo nudi samo odu ogavnom, nudi užas, nudi, čekajte, cijela rap muzika je promovisala pornografski diskurs, to je kada, kupanje u penji, gole ribe, jedan frajer, 7 devojaka. Onda, naravno, sa tim je u vezi novac, droga, mislim, koja droga, ako nije korsad, je ekstazi, neke tablete i tako dalje. Znači, sve je nenormalno. Tako da, kad pogledamo bilo koji znak kulturološki, od tetovaže do onoga tribal piercinga ili unakažavanja. Pa to možda uključujemo i reality programe ove naše. Naravno. Uzimamo te bratove i farme. Naravno, ali to je, znači, cijela ideja tržišta je Bog.
odnosno Mamon, bog novca, je demon, u stvari je naše novo božanstvo i zbog toga sam srećna što sam ovde i što danas ovde neko kao Bane Krstić, koji čovek radi nešto što je, ja mislim, suštinski svakom ljudskom biću zapravo potrebno. Ovo su iluzije i zato što kad se susretnu ljudi sa činjenicom da su to iluzije, a nisu gajili to nešto divno, tu vertikalu u sebi, onda padaju očajanje i zato farmaceutska industrija zarađuje milijarde na drogama, na antidepresivima ili stimulišući ljude da fizički promene nešto na sebi ili da kupe sebi auto, ne bi li bili srećni. Srećan nema nikakve veze sa tim. Ima veze s ovim o čemu govori Bane, svojim životom i svojom umetnošću. I tako mi je milo baš da smo se eto mi spojili danas ovdje. Miro, u ono vremenu, pa i početak, omladinska štampa je iznedrila u stvari prave one asove posle novinarske. Baš omladinska štampa, da ne govorim mladost, omladinske novine. Ali ti provaljaš da nema omladinske štampe već 30 godina. Uopšte nema. I da su današnji omladinci, za razliku od nas, kojima je bila najveći uzlet profesije, se smatralo da ne pripadaš nikome, ne da je Bože da si član partije ili da si poslušan. A danas imaš horde klinaca koji za sitnu kintu ili čak i besplatno su spremni grkljam da ti izvade na Twitter ili negde, ako kažeš nešto što im se učini da je protiv njihove stranke ili njihovog lidera. Znači, taj stepen, ali pazi, to je poenta jer se ovde gajila 25 godina mržnja i cinizam i agresija kao način pentranja na društvenoj lestvici. I zato imamo gomile, nikada javna scena u ovoj zemlji nije bila tako duhovno bedna kao što je sada. Znači, strašno su svi hrabri kad su u gomili i kada napadaju dozvoljenu metu. Ali nema nikoga ko će da ima petlju i da kaže nešto što je izvan mainstreama, nikada ovakav stepen političke korektnosti, odnosno onoga što se u našem detinjstvu zvalo moralna politička podobnost, nije polje. Ja to nisam videla nikada i zaista sam zgrožena. Tačno. Ali znači, ovde se forsira kod nas, ali i u celom svetu, samo budi dobar i čuti, nemoj slučajno da kažeš šta mi. Jer onda padaju karijere. Jedna rečenica može da uništi nekog, bilo koga. A ta omladinska štampa iznedrila stvarno basove novinarstva i danas i pisane reči. Sad ti gledaš, kako gledaš na ovu totalnu žutilu i tabloidizaciju štampe i kako je uopšte novinarstvo u Srbiji, ako ga ima ono pravo? Ne postoji. Rekla sam, ne postoji. Tabloidizacija je posledica svetskog trenda. Znači, sve što se događa u svetu, događa se i kod nas. Znači, iluzije, mislim, to je meni najstrašnije se gaje iluzija o istraživačkom novinarstvu. Istraživačko novinarstvo je uvek novinarstvo u ime nekoga. Znači, neko dolazi do nekih podataka zato što je neko odlučio da mu u određenom trenutku da. Znači, tabloidizacija, onda poslušništvo, onda nekad je novinar bio društveno-politički radnik, sad je to isto, samo što nekad je, da kažemo, bio društveno-politički radnik u smislu da mu je bio zadatak da čuva tekovine komunizma i bratstva jedinstva i revolucije, a sada čuva samo partije ili tajkune. Koji plaćaju njegov list. Naravno. Mislim i grozno. Pošto ti sad pišeš kolumnu u Novostima, da li su te neko napao, te kritikovali posle oštrih kolumni, realni? Da, stalno me napadaju i kritikuju oni. Znaš kako, Bog je dao svima neku misiju. Meni je dao misiju da pišem eto tu kolumnicu i knjige, a nekom je dao misiju da baš mene pljuje. I toga ima po nekim internetima, mislim ima. Naravno, zato što... Ti nisu pretili? Znači mogu... Ne može meni... Znaš, kome možda pretiš? Nekome ko nešto duguje. Pošto ja nikom ništa ne dugujem. Pošto sam sama žena, sama svoje knjige štampam, sama ih prodajem. Znači šta mogu? Mogu da me vređaju što i rade. Ali pazi, ne mogu ni tu, znači ono što sada ne mogu da podnesu, to je što su moje knjige otišle u inostranstvo, bez pomoći nevladine organizacije, partije ili bilo čije, što je po mom romanu Gospodin Pogrešni se snima film u Australiji, što su kupili prava Australijanci, što imam po romanu Gospodin Pogrešni. A Gospodin Pogrešni, aha. Što imam 4 predstave u beogradskim pozorištima za koje mi niko nikad nije dao jedan jedini dinar iz mog džepa. Ne.
I ti si rekao da ja imam puno nagrada. Ne, ja nemam ni jednu jedinu nagradu, imaju moje glumice nagrade. Da. I moje Dobro, ja romanice. računam da ne bi imali, Da, ali ovo govorim baš kao tezu, eto, šta je sudbina nekog ko je apsolutno nezavisan. Da. Znači, ja nemam ni jednu nagradu ni za novinarstvo, da ne govorim za literaturu ili za pozorište, su dobile moje glumice, pa eto, smatram da su delimično moje nagrade, ali upravo u toj mojoj poziciji je lepota mog života i njegova težina, ali onda su svi plodovi koji dođu, a ima ih, hvala Bogu, nenormalno slatki i veliki. Prema tome, sad si... malo nas je, ja bih volala da ima još jedna ja, ali nema. Ipak će da dobiješ jedno, ovako. Gledalci 39 televizija koja emituju moje emisije, tradicionalna godišnja anketa, gde se biraju najpopularnije ličnosti kulturnog javnog života, su ovako odlučili. Mirjana Bobić-Mojsilović, književnica, novinarka i slikarka, je najomiljenija, najpopularnija i najuspešnija književnica Srbije i dijaspore u 2012. Hvala, najlepše. U 2012. Izvolite. Ja, pa divno. Ovo je fenomenalno. Ko je rekao da nema? Evo Iva, hvala najlepše. Dobila si. Hvala najlepše. Jezda je skromna od jedne emisije, ne, ali baš je lepo, eto, baš mi je. 39. Tako da ne kukam ja ovo, nego samo sam rekla da bih objasnila kako se nagrade u principu svuda u svetu, pa i ovde dodeljuju pripadnicima. Znači, ja sam imala pre neki dan na Twitteru aforizam, mislim da je fenomenalan. Ne propadam, jer pripadam. Ako ne pripadam, propadam. Mada ja ne propadam. Ja sam otišla iz RTS-a kad sam shvatila da, mislim, prvo, najodvratniji soj ljudi uvek su mi prvoborci. Spomeničari. Tada su bili, kad sam videla koja gomila nevaspitanih, neobrazovanih, neradnih, luzera se busa u grudi i predstavlja kao spomeničari 5. oktobra i s njima je trebalo da radim, što sam i pokušala, ali onda kad sam videla kako to se u sistemu, svaki veliki sistem je u stvari jedan, kako bih rekla, psihološki mravinjak i ceo sistem funkcioniše isključivo na mržnji, podmetanju i najveći količina energije, umjesto na kreaciju, nešto dobro, troši se na neke spletke i zakulisne igre. Kad sam to shvatila, ja sam jedina koja je sa tako visoke funkcije otišla uz rečenicu: vi ste veliki, ja sam mala, vi ste pametni, ja sam glupa, doviđenja i prijetno. I time, mislim da je to jedna od najboljih, najšarmantnijih i sigurno najdragocenijih odluka u mom životu. Jeste jurili ovi iz političkih stranaka? A jesu godinom, pa ja da sam htjela, ja sam mogla budem podpredsjednik vlade. Lepo da profitiraš. Da, ali poenta je, pokojni Đinđić me još 91. druge godine nudio da budem ne znam koja na listi Demokratske stranke za parlamentarne izbore i bio je tu i Mićan i ja kažem: Điki, čekaj bre, ali to znači da ja glasam kako ja hoću i kako mi ti kažeš? Čekaj bre, pa kako partija, pa to zapali bre. Nisam ja to, tako da ja možda imam ponekad stavove, imam svoje mišljenje, to se nekom sviđa, nekom ne sviđa, ali ono što svi znaju, to je da mene ne mogu da disciplinuju. Zašto? Zato što se ne palim na 3 ključne stvari na kojima počiva ovaj svet. Ne palim se na moć, ne palim se na novac i ne palim se na ideju da ja uređujem tuđe živote. Znači, to sam probala, vidjela da ne znam, doviđenja, prijetno, ono što ja znam da radim, to je pravljenje te male sreće koja se međutim multiplikuje. Ako pomislimo da je moja knjiga Dnevnik srpske domaćice imala bez podrške medija, bez jedne reklame, bez izdavačke kuće, bez ičega, 57 izdanja do sada, da je objavljena u Italiji, Francuskoj, Sloveniji, da sad izlazi u Austriji, da su sve moje knjige prevedene tako što su došli izdavači i odlučili da ih objave, onda je to abnormalno veliki uspeh na koji sam neviđeno ponosan. Kako ne? Znašte, pa to je sjajno. Znači, jurili su me posle toga, međutim, mene jednostavno to krdo, horda, članstvo, jedino članstvo moje član biblioteke i član fitness kluba. Znači, ne mogu da budem u gomili, ne mogu. Drugo, svaka gomila ima tendenciju, to je u prirodi gomile,
da napada slabijeg. A ja sam neko ko uvek slabijeg brani. Inače, poznata kao sirotinska majka. Znači, kad svi krenu na nekoga, ja sigurno ga napasti neću. A najčešće ću da kažem čak i neku lepu reč da ga branim. To je jednostavno u mojoj prirodi. Jel ti voliš ovakve bohemske, voliš bohemiju ovako? Obožavam, ali znaš šta, u poslije vreme jako slabo u stvari idem po bohemskim mestima zato što puno radim i onda ne mogu da spojim te dve stvari, a nekako dan mi prekratko traje. Ja bih htjela i sunce, i prijatelje, i mamu, i kuće, i da ja skuvam, i da izađem, i da pišem, i da slikam. Mislim, ja sam sad napravila, eto, to je sad lepo, kad konkurs. Znači, prošle godine sam napravila konkurs antidepresiv, za kratku antidepresivnu priču. Ovo je dobro. Jedini član žirija sam ja, konkurs je moj, i ja sam ponudila nagradu od 500 evra najbolje priči i objavila sam, naravno, pošto nemam nikakvu podršku medija, samo na internetu, znači na Facebooku, meni se javilo 850 ljudi iz svih SFRJ republika, iz Australije, Kanade i tako dalje. Ja sam od toga napravila knjigu, dodelila prvu nagradu devojci koja se zove Radmila Ercegovac, vi ćete za nju tek čuti, ona će biti veliki pisac. Odakle je? Iz Novog Sada. I nekoliko dana i promovisala sam knjigu na sajmu, naravno svi koji su ušli u zbirku, 46 priča, svi su dobili po nekoliko primjeraka besplatno knjige i onda sam dobila mail od te devojke. I znaš šta mi je napisala? Hvala vam što postojite, hvala vam što ste napravili i sproveli u delo jednu divnu ideju. Pozemljeni kompjuter, na tome sam napisala priču, sam vratila, a od para koje ste mi dali, kupila sam sebi laptop i sad ću se baviti samo pisanjem. Izvini, za tako nešto vredi živeti. I sad ja sam objavila knjigu, ona je imala 4-5 izdanja, Mirjana Bobić, Misilović i prijatelji. Sad sam napravila novi konkurs koji se zove Recepti za srećan život. U podnaslovu Život je lep. A moto toga je pisanjem protiv očaja. Konkurs sam završila pre nekoliko dana, zatvorila. Stiglo je preko 450 priča iz isto. I znaš što je najdirljivije? 90% ljudi koji su mi poslali priče na ovogodišnji konkurs nemaju ni pare, ni novac. Mnogi nemaju gajbu. Većina nema ljubav, a pisali su o sreći. To znači... I lepo ispalo. Ne, čekaj, to prvo govori nešto o ovom narodu. O tim ljudima. Živeće ovaj narod. Niko nas neće slomiti. Tako je. I, da misli, kad napiše žena iz sela kod Knjaževca, koja nikad ništa u životu nije napisala, Pola Šlajfner. Sad Pola? Da. S pravopisnim greškama, padežima, ali nebitno. Ovako kaže, ja i moj muž se svađamo, pa se mirimo, pa lomimo tanjire, pa. Ali eto, šta ima veze? Ako sam i ja domaćica, hoću ja da obučem štikle, lepo Aljeni da napravim frizuru, pa za špore. Priča se da je Bora potajno zaljubljen u tebe, jer kad god si ti u spotu, to je mega hit. Pa to ne mora da znači da je on zaljubljen u mene, nego da gde god sam ja, to je mega hit. Tako, a opet se priča da si ti uvek lepo pisala Gorana Bregovića i si zaljubljena u Gorana Bregovića. Ovako, ja i Bora smo samo stari prijatelji, ne znam da li je zaljubljen u mene, nikad mi nije rekao i ne verujem. To ne. Nego je naš zajednički prijatelj, producent te muzike, pa su me molili, pa se znamo 100 godina i tako, to je. Ali pošto su spotovi divni, ja sam vrlo srećna da sam takvim spotovima, a Goran i ja smo nešto posebno cijelog života i najbliži smo prijatelji i da kažem, skoro smo da smo rođaci. Eto, a pritom smo i radili dosta zajedno. Ja sam radila sa njim na Carmen i sada ćemo, ako se bude pravila televizijska serija, zajedno ćemo pisati scenariju za to. Sjajno. Pošto si, pričali smo sve ovako, ali negde si izjavila, to sam vidio izjavu ovako, pošto ne možeš bez jutarnje kafe, da trenutno ti tvoj novi dečko donosi jutarnju kafe. Ne, to molim te, ne. Privatne priče ne, a drugo i ta priča je past tense odavno, hvala Bogu. Znači, volim da pijem kafu ujutru,
i volim, da ti kažem, ono malo što sam napravila u ovom životu, što je u stvari užasno mnogo. A to je da se uglavnom budim veoma srećna, da pomazim moje kuće, izađem na terasu i vidim magnolija mi procvita. A najlepše od svega je što ne znam šta bih pre radila. Da li da štafelaj, da li da kuvam, da li da zovem prijatelje, da li da čitam, da li da pijem, ne mogu da stignem. Ne mogu da stignem, meni je kratak dan. Sjajno, I mislim, to je, dosada. Ne priznaješ kao kategoriju? Ne, zato što te televizija, mislim, ljude koji su slabiji od mene, mislim, onda zaborave šta je život. Kaže, velika mudrost, ko ima baštu i biblioteku, nema oko čega da se brine. Znači, ako ništa, bar da prčkaju da gaje bosiljak u saksiji ili nešto, samo da ne sede pred televizorom. Jer, ne kažem da ja ne sedim, ponekad sedim i ja, gledam neki film ili neku zanimljivu emisiju, ali poenta je lenjost, televizija čini ljude lenjima, duhovno i fizički, a onda iz lenjosti se rađa najstrašnije osjećanje, a to je osjećanje besmisla. I onda iz toga dolaze bolesti, depresija i tako dalje. Znači, ja tvrdim da, mislim, fantastično je imati novac. Ne imati, ne. Najlepše u životu je da zaradiš novac svojim radom, a da pritom to što radiš voliš. To je najveća sreća. Pa to je najveća, pa tačno. Ali sve jedno hoću da kažem, mediji nam proturaju priču da je za veliku sreću potrebno veliki novac. To nije tačno, niko ne može da pojede 12 kg bifteka dnevno. Tako je. Niti bilo ko može da se prostre u 100 kvadrata. Prostreš se u 2 kvadrata prostora. Znači, samo malo mašte, malo mozga i više ljudi kao ja, koji bi vam rekli, ej, ako ćete, deco, da 4 plate mamine slupate na neku tašnu, a ta sreća vam traje 2 minuta. Ne, nemojte to da radite, da nam Bog poživi Kineze, ima sve se kupi za 200, 300 i 500 dinara, da te mine, da kažem, devojačka želja da nešto promeniš, posle nastaviš dalje, baciš u đubre. Imaš neko pitanje za mene? Kako ti uspeva, Draško, da ovoliko dugo radiš ovu emisiju? Pa uspeva mi tako što zovem i pravim emisiju uvijek takvih ljudi, istomišljenika i takvih pozitivnih ljudi kao što si ti, kao što je Vanja, kao što su mi gosti. Ne mogu, nekad mora zbog iz reklame sa svakojakog ponekad. Pa dobro. Dovedeš, šta ćeš? Zbog novca, moraš da ima od nečega, sve. Ali, uglavnom, ta pozitivna energija je isto to što ti emituješ. Trudim se da emitujem i zato idemo dalje. Pa idemo dalje. Sjajno. Je li ovo dovoljno? Sjajno. Ja mislim da sam se ispričala za... To možete da sečete, ali ja imam ovo... Mislim, ja bih ceo svet slomila ako bi moglo se vratiti. Mislim, sve što radim je to, da pokažem kako ljudi greše, koliko nesreće ima. Zbog prokletih para, zbog nedostatka... Ne, lepote ima. Niko nije rekao ljudima da je zadatak svakog čoveka da svakog dana bar po nečemu pronađe trunku lepote. To je pored. Niko ne otkriva u stvari sreću. Znači sreća je... Ma radi! Ma mora da se radi kao na biljčici, pa ne postoji ništa. To je redukovano na novac. Pa naravno. Ili sve civilizacije kroz... A znaš li da su ružni u prednosti nad lepim? A znaš zašto? Zašto? Što je ružnoća trajna. Ovo je bila Mira Babić-Mosilović, žena... Čekaj, da kažemo samo, evo, čekajte još ovo, pre nego što me odjavi, da kažem, evo, poklonila sam mom drugu Draško, a i Bane, to će u nekom drugom priliku. To je moj novi roman, Traži me, i ovo je sada novo izdanje, znači imate da ga kupite u svakoj knjižari, a gde nema, ja ću lično da dođem, kao što idemo sad u Kosovsku Mitrovicu. Pa da, tako je. Uživajte puno pozitivne atmosfere ovdje u emisiji Po cijeni zvezde i stare trešnje. Mira Bobić je tu. I Bane. Bane ćemo za kasnije. Da u ratu ginu političari,
rata nikada ne bi bilo. Kad si nečiji život, to je privilegija. Kad dodirneš nečije srce, to je blagoslov. Kad dotakneš to je čast. Kad dodirneš nečiju dušu, to je trijumf. Kad dotakneš nečiji duh, to je čudo. Kad bi se ljudi bojali Boga, koliko se boje korone, bio bi raj na zemlji. Zbog lepe žene se okreneš, zbog lepih reči zastaneš. Zbog lepe duše ostaneš. Ko traži odlikovanje, nije ga zaslužio. A ko ga je zaslužio, njemu nije potrebno. Danas ne vrediš ako nemaš novac. Danas okreću glavu od tebe ako si siromašan. Danas te niko ne voli ako od tebe nema koristi. Danas mnogi menjaju ljubav za novac. Danas si jadan i smešan ako si dobar. Danas si glup i naivan ako si pošten. Danas si sam ako si drugačiji. Danas ne vrediš ako si čovek. Danas bolje prolaze skotovi. Danas oni dobri ispaštaju. Danas ništa nije kako bi trebalo da bude. Danas samo loše ljudi uživaju, a oni dobri, iskreni, najbolji bore se da prežive. Žarko Laušević. Svakog saslušaj, a sebe poslušaj. Danas te ja volim i bez novca, i bez televizijskih emisija. Danas ja želim dobar dan i savršeno zdravlje. Danas ja mislim na tebe, kao na najboljeg prijatelja. Danas ja od sveg srca želim svako dobro u životu. Danas, kao i svakog dana tvog života, znaj da uvijek imaš nekog ko misli na tebe. Danas uživaj u životu, jer želim da budeš srećan, tvoj prijatelj zauvek, Snežana Berić, ekstra Nena. Neno, hvala ti na ove lepe reči. Čuvaj ljude koji ti nisu rekli nikad da te vole, a svaki dan su ti to pokazali. Cenite oni koji vas se sete kad im ništa ne trebate. 7 najtežih ispita za ljude. Vi u ovih 7 situacija se ljudi najbolje testiraju. Čovek kada mu je supruga bolesna. Žena kada joj je suprug siromašan. Deca kada ih ostave roditelji. Prijatelj u teškoćama. Braća i sestra prilikom raspodele imovine. Rodbina u tuđini. Vernik u slučaju nesreće i belaje. Da bismo mogli nešto što nikada nismo imali, moramo učiniti nešto što nikada nismo učinili. Kad nemaš obraz, džaba ti obrazovanje. Kad nemaš znanje, džaba ti zvanje. Sunce svih ovih godina ne izlazi na istoku. Izlazi iz svojih očiju i pogleda upućenih meni. Najskuplja tečnost na svetu je suza. Ona se sastoji iz 1% vode i 99% osjećaja. Setite se toga pre nego što nekoga povredite. Sebi dozvoli sve, ali samo jedno ne, da te ima ko te ne zaslužuje. Pomogneš budali da progleda, a on kasnije vidi sve osim tebe. Kako niko ne izmisli virus ljubavi i dobrote pa da zaradi celi svet. Na sebi nosim ono što imam, u sebi nosim ono što volim. Svakodnevno nam sude oni koji sebe ni u ogledalu ne smeju pogledati. Bogat si onda kada niko novcem ne može kupiti tvoj karakter. Ako voliš nekoga zbog lepote, to nije ljubav. To je želja. Ako ga neko da voliš zbog inteligencije, to nije ljubav. To je divljenje. Ako voliš nekoga što je bogat, to nije ljubav, to je interes. A ako voliš nekoga, a ne znaš zašto, to je ljubav. Nijedan jastuk nije tako dobar kao čista savest. Kada je kultura prisutna, niko je ne vidi. Kada je nema, vide svi. Nije bitno slaviš li Boga, Bajram ili Vaskrs. Nije bitno zoveš li se Jovan, Luka ili Mohamed. Nije bitno jesi li Srbin, Hrvat ili Bošnjak. Bitno je da si čovek.
Ja sam iz prošlog veka, tada nije bilo sramota osjećati, voleti, pristojno se ponašati, biti kulturan i dobar. Ciceron je 168 godina pre Hrista zapisao: siromah radi, bogat iskorišćava prvog, vojnik brani obojicu, poreski platiša plaća za svu trojicu, lutalica odmara se za četvoricu, pijanac pije za petoricu, bankar potkrada svu šestoricu, advokat zavadi svu sedmoricu, lekar ubije svih 8, pogrebnik pokopa svih 9, političar živi na račun svih. Ništa se do dana danas nije promenilo. Razgovaraj pa da vidim kakva si zaista, napisala je Desanka Maksimović. Kada će nastupiti smak polusveta? Dragi gledalci, dok se svetla gase, a noć preuzima svoju tišinu, sjetite se, zvezde ne sijaju zbog sebe, već da bi osvetlile put drugome. Budite baš takvi. Ja sam Draško Ćimović i čekam vas tamo gde se snovi pretvaraju u stvarnost, pod sjajem zvezda. Pošao sam ja odavno iz Verana rodnog grada, da potražim svoju sreću pod svjetlima Beograda, da potražim svoju sreću pod svjetlima Beograda. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, čerke bijelile korske i odive crnogorske. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, ali ja čeznem za brdima, rodnim gradom, pored Lima. Mene, dragi ljudi, al zasuzi oko često. Ja te volim, Beograde, al mi fali rodno mjesto. Ja te volim, Beograde, al mi fali rodno mjesto. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, čerke bijelile korske i odive crnogorske. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, ali ja čeznem za brdima, rodnim gradom, pored Lima. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, čerke bijelile korske i odive crnogorske. Beograde, Beograde, najljepši mi poklon dade, ali ja čeznem za brdima, rodnim gradom, pored Lima. Pod